počinje još jedan Grand News. Pojedine zvezde na sve moguće načine se trude da zadobiju naklonost publike, koja ponekad ume da bude rigorozna. Uz malo mašte i mnogo rada i truda, nekima od njih polazi za rukom da ostvare ciljeve koje su odavno zacrtali. U kratkom pregledu koji sledi pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Mnogo lepo. Znači, mnogo lepo. Verujem, jedva sam se vratila u... kod vas običnih zemljana, smrtnika. Nismo pripremljeni. Sad samo čekamo više, ne možemo niti čekat kad će doći taj 30. mart. Vidim da već ono ljudi po kafanama i puštaju naš snimak i muzičari ono, počeli da je skidaju, da je sviraju ponovo, što je meni jako drago. Meni je to ono bukvalno kao da sam oživao nekog čoveka. Eto. Rada Manojlović otkrila nam je sve anegdote sa snimanja spota Život na mesecu, a naša ekipa je prisustvovala i njenoj transformaciji u ženu sa meseca. A bio si mi sve, život na mesecu. Od kada je pesma Život na mesecu ugledala svetlost dana, Rada Manojlović u javnosti se pojavljuje sa ružičastom bojom kose. Poželjeli smo da usnimimo proces njene transformacije u ženu sa meseca pomoću specijalnih sprejeva i veštih ruku frizerke. Manja, ovo se ispira nakon jednog pranja. Moraš da se skoncentriraš na ove glavne delove, nemamo toliko sprejeva. Potrošit ćeš mi sve dok dođemo do glavnog dela. Tokom snimanja spota radi se s video Život na mesecu, pa je poželjela da tamo i ostane. Mnogo lepo. Znači, mnogo lepo. Verujem, jedva sam se vratila u... kod vas običnih zemljana, smrtnika. Goli muškarci, crveni vodopadi, rekao sam, ja hoću da budem avatar. Znači, treba mi izmeštena planeta, treba mi neka naša fikcija. Znači, ja neću budem plavi jer to je kao već viđeno, ajde, ja ću budem roze. Biće uvek žena, žena posle žene. Mnogi se pitaju i na kojim je sve lokacijama pevačica snimala novi spot. To je jedan prelep vodopad iza Mostara, zove se Kravice, kap na putu ka Ljubuškom, tako da je to sve Bosna, Hercegovina. Na istom mestu Emir Kusturica snimio je film sa Monikom Belući na Mlečnom putu, pa su radi žene koje je u Bosni upoznala ispričale neke detalje sa seta. Imali su pričale kako je to snimala Monika Belući sa Emirom Kusturicom, onaj film, jao, kako podsjeti me sad, jeste, znači, bude baš na tom vodopadu i kaže, bilo je još hladnije, bilo je oko nule, dva, tri, tako nešto, ali je duo izuzetno hladan vetar koji onu vodu od vodopada onako kapiti, nanosi hlade na tebe, znači ne znam kako ti objasnim koliko hladno bilo. Te žene su nam pričale kako je Monika čak i plivala u toj vodi, znači ja kažem, ona odande, ja na jedno odeljenje intenzivne negije. Pola dva u sobi sami ti. Iako je u Radinom spotu trebalo da bude tragičan kraj, reditelj je ipak odlučio da isti izmeni na Radi nagovor. A trebalo je to da bude jedna od scena. Trebalo je, mislim, i on i ja da izginemo na kraju u vodi, ali samo sam njega potopila, a ja sam preživjela. Kao Rosie Jack na Titaniku, pa dobro. Mnogi su se Radi požalili da ne razumeju najbolje tekst numere, pa nam je pevačica za kraj nagovestila da je reč o nesrećnoj ljubavi, koja je večita inspiracija umetnicima. Petar Grašo se već uveliko priprema za koncert koji će da održi 30. marta u Sava centru. Pevač željno iščekuje druženje sa beogradskom publikom, a otkrio nam je i kako najradije provodi vreme u srpskoj prestonici. Ako te pitaju moja ljubavi, jel da li porecije, imamo na svitu sve. Petar Grašo ovih dana boravi u Beogradu, pa osim što najavljuje koncert koji će održati 30. marta u Sava centru, pevač uživa na omiljenim mestima u srpskoj prestonici. Možemo reći da je poslovno zbog toga što nekako došao sam promovirati i objaviti ljudima da imam koncert i
kada je ovakav tip dolaska u Beograd, onda nema nešto puno prostora za obilazak svih mojih dragih prijatelja. Ima tijekom godine ja dođem potpuno inkognito i onda su to potpuno drugi rasporedi i drugi ambijenti. Raduje me svakako biti u Beogradu i raditi i družiti. Pevač nam je poverio da je sve skoro spremno za predstojeći koncert i da jedva čeka da izađe pred beogradsku publiku. Nismo pripremljeni. Sad samo čekamo, više ne možemo niti čekat kad će doći taj 30. mart. Dolazi moj veliki bend, to su momci s kojima sviram, vrhunski muzičari s kojima sviram već dugo, dugo godina. Ali što je važnije, dolazi puno ljudi, publike dolazi i to će biti jedan večer u kojoj ćemo pjevati. To je to. Koji ćemo svirat, pjevat, radovat se, uživati, imat ćemo taj miris mora, Mediterana, nečega što ja nosim i nešto što me stvarno raduje. Ne znam za se, ne znam za se, samo rijetko ja se sastavim. U datumu koncerta nema nikakve simbolike, već Petar smatra da je to idealni tajming. U proljeće dolazi... Sve se budi, a prije toga ni ja ne mogu, tako da imam zauzetih termina, ali smo nekako nam se činilo da je nema nikakvo simbolično značenje, jednostavno nam se činilo da je to dobar termin, mislim da je to petak, tako da ljudi će ono, kad dođu na koncert, još zna da je vikend ispred njih pa će biti još radosni. Styling za koncerte pevača uopšte ne opterećuje i uvek bira proverenu odevnu kombinaciju. Pa ne bavim se ja puno sa svojim stylingom, hvala dragom Bogu, nisam toliko pametan tip da bi se mogao sa svim tim baviti jednako dobro. Ima ljude koji mi savjetuju nekako sukladno mojim ukusima, kako ja volim, što onda mi kažu probaj to, probaj to. Moji shoppingzi traju kratko, ono, dođem, izaberem i nosim kuće, nemam. Petar ističe da je u sjajnoj formi i obećava odličnu energiju tokom trajanja koncerta. A sam koncert je čisti užitak, to je fizički, ono, izgubiš kilo i po dva, ali nakon koncerta si kao nakon ono, olimpijske utrke nekakve. Ako je sve prošlo dobro, izlaziš, dolaziš u backstage, oznojen, sretan, ispunjen. Ja uzimam srce za voličane. Iako nam je poverio da je veliki gurman i da oscilira u kilaži, Petar ističe da ima meru i da redovno trenira. Ja sam dalmatinac, mi volimo jesti, ja volim vino i to uvijek su plus 3, minus 3 kila. Dobiješ 3 pa si malo u depresiji, pa trčiš malo više, onda izgubiš 3 pa si ponosan. Ali hvala Bogu nisam nikad odlazio van tih nekih velikih gabarita. Malo nije mi teško i nakon neke malo burnije noći sutra ujutro otići i otrčati svojih 40 minuta. I mislim da me to drži da nekako još uvijek imam te neke ljudske konture. Pevač trenutno promoviše pesmu koja nosi naziv Ako te pitaju, priprema nove numere za album i planira da održi regionalnu turneju. Dejan Petrović najradije puni baterije u krugu porodice. Dejan ističe da mu je supruga najveća podrška, ali i da žali što ne provodi dovoljno vremena sa ćerkom. Usmi me Bože, anđeo sreće da budem njoj. Dejan Petrović prebukiran je poslovnim obavezama tokom cele godine, pa retko kada nađe vremena za uživanje sa porodicom ili hobi sa prijateljima. Volim lov i ribolov, mada isto, evo sad ću ti zbog svojih obaveza, zadnji put u lovu sam bio pre 2 godine, doduše u ribolovu sam nešto zakačio ovog prošlog leta nešto malo na Kokinom brodu. Iako često odsustvuje od kuće, supruga i tekako ima razumijevanja za njegov posao, pa mu je i najveća podrška u svemu što radi. Ona je u startu i kad se udala znala za koga udaje, negde mi ona pomagala u svemu ovome, bila podrška i zajedno su negde ono, bila mi veliki oslonac na u napredovanju svoje karijere. Dejan najviše žali što malo vremena provodi sa ćerkom koja ga obožava i uvek tuguje kada krene na put. Ona je ono, mislim, mala, 10 godina i jako je vezana za mene i dosta prati što nisam što nisam svaki dan vezan za nju. Ono, zove tata, koliko sviraš, a koliko pesama večera sviraš, koliko, pa ona uzme računa koliko jedna pesma traje, pa koliko će ja se zabavim, pa koliko će ja putujem. I ja sam imao oca muzičara koji isto bio non stop na putu.
Ja znam da je ovaj negdje i ja sam ostao željan njega i nažalost što sam ostao prerano bez njega, ali ovaj stvarno se trudim da svaki slobodan sekund posjetim njima i provedem sa njima. U prethodnom periodu praznovanja poznati trubač nije odoleo hrani, pa uskoro startuje sa rigoroznim režimom ishrane. Kako sam to usporio tih nekih 15-20 dana, metabolizam je stao, jede se, pije se alkohol, jednostavno ovaj, od umora negdje, kad sam umoran, pada mi ono šećer i volim nekada da pojedem slatko, što ne bi ovaj, smio da jedem, ali eto, ovaj, ne pažnjom za 20 dana 4-5 kila se suje. Nedavno je svetlost dana ugledala obrada pesme Šuška se šuška u izvođenju Dejana Petrovića i Sanje Vučić. Kiša rosi, duško, travu kosi, a ja mala, a ja mala, u postanu sama. Šuška se šuška je pesma koja je nastala negdje, ja mislim, koliko se sjećam, krajem 70-ih godina. U trubačkoj verziji pokojna Vera Ivković je sa mojim pokojnim ocem snimala negdje početkom 80-ih i odatle je negdje ideja da tu pesmu preradimo, da je, ono, da je negdje vratimo. I vidim da već ono, ljudi po kafanama i puštaju naš snimak i muzičari ono, počeli da je skidaju, da je sviraju ponovo, što je meni jako drago. Meni je to ono bukvalno kao da sam oživio nekog čovjeka. Šuška se šuška, da ja volim duška. Iako se šuška o raznim porocima koji navodno haraju estradom, Dejan ističe da nikada nije došao u iskušenje bilo šta da proba. Nisam sad nešto da sam ono neki alkoholičar, ali iskreno ti kažem, volim muziku, volim kafanu. Jednostavno u kafani sam i odrastao, ovaj moj posao. Ja nisam krenuo koncerte radim da sam se popio odmah na stijet. Počeo sam pravo od kafane. Ovih dana Dejan pakuje kofere, pa će se sa porodicom zaputiti na planinu, a za mjesec dana otići će na duži odmor u Italiju. Raspust smo odvojili ovaj Zlatibor, pošto imamo stan na Zlatiboru i bit ćemo gore, ovaj, javljaju da će biti snijega, tako da eto, uživat ćemo malo u tome, ali već početkom marta imamo neki koncert u Rimu i ovaj, odvojit ću par dana sa porodicom da posto koncerta ostanemo tamo, da idemo. Zajedno sa Big Bandom, Dejan već uveliko priprema beogradski koncert koji će održati početkom aprila. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje naše emisije. Ekipa Grand Newsa već uveliko kruži prestonicom u potrazi za novim pričama, pa ne propustite i naše naredne emisije. Doviđenja! We'll be right back.